Najteže je moje porodici. Stanija Dobrović nedavno je doputovala iz Amerike u Srbiju zbog suđenja sa Kristinom Golubovićem, kojoj je u realitiju Zadruga pretio žestoko. Trebala je da da iskaz u vezi sa Kristinom, zbog toga je došla. Svi su upućeni u to da mi je prećeno, rekla sam dosta, ovo više nije reality, ovo nije show, sad je u pitanju moj život. Jednostavno rekla sam da ne moram ni da se vratim u Srbiju, neće ni u reality, to je to. Normalno je da se čovek uplaši. Najteže moje porodici, oni nisu iz ovog sveta. Oni ovo jako teško doživljavaju. Moja majka šta gleda te klevete, ja se ne bavim time što oni meni pripisuju, rekla je ona.